radili su malo, imali smo majke celu noć. Ćao kume, ćao Bobane, Mićo, šta je ovo, je li ovo moguće? Da li je ovo? Snimi tamo. Mislim da, Igore. Da stvarno nisu teli zbog onog snega, ništa da... Pazi da sad to piče čovjek. Gledaj kakva staza. Kako su danas sredili staze, ovo nije normalno. Šta su ovo uradili? Pa pazi širinu staze. Ovo je za mene raj. Ja lagano bati sad. Ne znaš da je kraj staze. Pičku mate.